I pozdrav svima ljudi i danas snimamo unboxing, prvi unboxing na moj YouTube kanal. Znači danas otvaramo ovu web kameru ljudi, znači sad ću ja stavim telefon ovdje da možete mene da vidite, čekaj samo da porestim, da bi se me vidite ljudi. Kupio sam ljudi novu kameru, znači morao sam da kupim zato što ona mi stvarno, brate, bila sranje. Znači, izvinite što moram ovako da se, ali moram da kažem. Znači, sad ja moram da ovo otvorim. Tako. I sad podinemo ovako. I ovako. I ovako. I imamo papir, Marvo, vidite, papir imamo na početku uputstvo. Ja ne čitam uputstvo, ja znam sve sam da uradim. Da ljudi, znači obavezno ostavite like ako vidite da ovaj klip izađe. Idemo, sad otvaramo ovo, i tu je ljudi, tu je web kamera, ljudi. Sad ga otvaramo ljudi, evo ljudi, vidite, to je ta web kamera koju sam ja uzeo danas. Znači ljudi, ova web kamera je mnogo bolja od one prošle. To znam 100% i sada ćemo mi otvoriti tu kameru. Samo da ja ovu žicku napravim. Tako. I ljudi, evo je. Ljudi, to je ta web kamera. Samo da vidite, to je ljudi ta web kamera. I sada ćemo je ljudi mi postaviti ovdje. Sad, prvo što mi trebamo da radimo ovdje je da skinemo ovaj kabel što je bio za prošlu web kameru, a on se nalazi ovdje i mi smo ga sad upravo skinuli. Evo vidite, ćemo da skinemo ovu sanjsku kameru, vidimo se kameru. Inače ljudi, ako vidite ovu kameru, mislim dobra je za početnike, ja sam je koristio, to će stavimo ovdje, nema veze. I sada ljudi ćemo da montiramo ovu kameru. Ovu novu web kameru. I ja ljudi moram, pre nego što ovo, ja moram da vas stavim ovdje. Jao ljudi. Ne vidimo se ljudi, moramo sami da snimamo. Čekajte prvo da ubalim kompjuter, ljudi. Sada ćemo mi ovo da postavimo ljudi. Znači sada ćemo mi ovo da postavimo na kompjuter. Da li to staje? I ljudi, to je stalo, brate, ali neko je malo čudno stalo zato što ljudi monitor je preveliki, a ne znam kako ćemo sad. Vidite, namestio sam ga ljudi. A nisam zategao, čekaj. Mislim da je namešteno sad, a samo sad trebamo da to bacimo iza u kabli. WTF. Zakači se, bemnite usta, ljudi neće se zakačati na vez. To ćemo posle. Bitno je, sad je bitno da samo... Jebem ti mater. Sad je ljudi bitno samo da se ubaci. Mi smo to ubacili. Sad vraćamo nazad. I sada ćemo probati, a mnogo je kratak kabli, vrate, na vez. Ništa, mi ćemo da stavimo ovdje. Ne mora baš da bude... Ovdje će stavim ovdje. Daj brate, ljudi neće staje ovdje. Ljudi ovdje ne može da stane. Moramo da stavimo ovdje neko da pričvrstimo, ne znam kako. Jedino ovako ljudi. A sad ćemo da radi, ne da se treba pritisne neko dugme. Zato što ljudi... Ja sam ovdje sad, ne znam. Sad ćemo da vidimo OBS, da vidimo da li je kamera nameštena ili se treba uključiti. Idemo na uređaj, USB kamera. Evo ga ljudi, mislim da je kamera privezana, samo je problem što ja ne mogu sad otkačim. Jeste ljudi, to privezana je kamera. Sad ćemo da uglavimo negde. Samo kad bi ona stojala, ne bi se mrdala. Bilo bi odlično ljudi.
Vidite ljudi, ona neće da stoji. Nema veze ljudi, namestili smo je, vidite da je kvalitet, ja mislim da je dobar kvalitet, samo da smanjimo sliku. Mislim da je ljudi dobar kvalitet zato što vidim da je dobar kvalitet, ali moram da je stavim nekako, ali ne znam kako. Ne znam kako ljudi, zato što ona se vadi, vidite. Ja kad je stavim ona se vadi. Nema veze, sad ćemo da idemo u podešavanja, idemo u video, sad ćemo stavimo ljudi 1080p i ovdje 1080p u redu. I sad ćemo ovo da stavimo ovako. I ljudi, ja mislim da se ovo dobro vidi. Vi ne vidite ništa, ali nema veze. I ljudi, što je to je to, mislim, ljudi, ja sam ovo namestio, valjda je dobro. Čekaj malo da se podigne. Ništa ljudi, ja sam to namestio, vidite da stoji, valjda. Vidite da stoji, no vidim se sebe. I ništa ljudi, ja sam ovo unboxao. Znači ljudi, ovo je namešana ova kamenica. Treba se tu malo podesi oko OBS, ali to je to ljudi što se tiče klipa. Čekaj, ništa nije to bilo to za ovaj video što se tiče kamere i to. Mi se ljudi vidimo u sljedećem videu, nadam se da vam svidio ovaj unboxing, očekujte uskoro klipove i ljudi šta vam kažem, ništa nemam da vam kažem i pozdrav.